intervju tu ulazio kao moj kolega, mi ne možemo da utičemo na to, mi smo okrenuti ekipi, igri i tako dalje. Moram da čestitam Radničkoj pobedi, oni su jedna ozbiljna ekipa koja ima odlične pojedince, imali su svoj momenat u pola sata prvog poluvremena od negde 15. minuta kad smo prilično pali u igri i postigli ta dva gola koja su bila dovoljna za pobedu. Mi smo pokušali, međutim za nas je previše promašen penal i u ovoj utakmici ne mogu da stvarno zamerim kao u prethodnim na zalaganju i želji, međutim nije to bilo kako treba i nije bilo dovoljno da se jedna odlična ekipa kao što je Radnički za naše uslove ugrozi i da se dođe do nekog egala. I jedno i ja drugo, ja ne mogu da pričam o suđenju, nije to moj stil i ne želim. Pa dobro, vi pričajte, možete da pričate i ja ne želim pred mojim kolegom koji pošteno obavlja svoj posao, koji nema apsolutno nikakve veze s tim da se on osjeća tu neprijatno, zato što mi sad prebacujemo težište na suđenje. Suđenje je tako kako je bilo, mi moramo da ga prihvatimo, mi akteri na terenu i to je to, tu se završava ta priča.